Sveštenik Nikolaj Ludovikos. Logika ljubavi Božije. Beseda na Evanđelje po Mateju. Drugi deo. Narcistički bol je najjači. Ako udariš nekog pesnicom, on će ti ili uzvratiti ili će se uplašiti i pobeći. Ali ako ga uvrediš rečima, to će već biti narcistička trauma. Ukoliko ocrniš tu predstavu, sliku koju on ima o samome sebi, to je za njega najgore od svega. Kažu, jezik je bez kosti, ali kosti lomi. Najstrašniji udarci mogu se naneti jezikom, a ne rukama. Provedeš čoveka kroz proceduru prosuđivanje, osuđivanje, ponižavanje i on je gotov. Rečima čoveka možeš umrtviti, ubiti. Da iznenada dobije moždani udar ili infarkt zbog onoga što je čuo. To se mnogo puta dogodilo. S druge strane, ljubav, dobrota i topa odnos u stanju su da iscele. Čovjek može da ozdravi od ljubavi. Zato sam i rekao da će naša današnja tema biti jedna vrlo raširena vrsta pod navodnicima sporta. Vidite da je osuđivati tako lako, jer smo svi uhvaćeni u klopku samoljublja. A pošto smo takvi, onda nam je to kao disanje. Kao što neko diše, tako mi osuđujemo. Što ti više nedostaje pokajanja, to više osuđuješ. Jeste li doživjeli stanje pokajanja? Naravno. Onda pokušajte da zamislite da u takvom stanju nekoga osuđujete. Prosto ne možeš nikoga da osuđuješ. Postavi ispred sebe prestupnika, reći ćeš, a sigurno mu se jadnom nešto dogodilo, pa je zato tako postupio. Naći ćeš već nešto. Znate priču o odlasku Dostojevskog na robiju? On opisuje odmorišta robijaških transporta. Dolazile su žene kako bi nas ispratile. Nisu nas poznavale, ali su nam donosile odeću, hranu i novi zavet. Taj novi zavet je i spasao Dostojevskog. To je bila jedina knjiga koju si mogao da imaš na robiji. To ga je neprestano tokom 4 godine robije i potom još 4 godine obavezne vojne službe. Zato je postao veliki hrišćanski bogoslov i pisac. On je na neki način i otac crkve. Pružajući nam te stvari, nastavlja Dostojevski, govorile su, niste vi krivi, društvo je krivo. U onom stanju kakvom sam se ja tada nalazio, ovo je bilo neprocenjivo. Nikada još nisam osjetio da mi neko govori slađe reči. Ni majka kada me nosilo u naručju, niko. Ništa slađe na svetu još nisam čuo. To što su ove žene htjele da olakšaju nekome breme krivice, sasvim je suprotno osuđivanju. Njihov postupak oživljava, tako postupa Duh Sveti, tako postupa Bog. U trenutku kada kažeš kriv sam, i to sasvim svesno, Bog ti iz nekog razloga odgovara, u redu je, nisi kriv. Najveća je tajna to kako Bog ovo čini. A kada kažeš nisam kriv, iz nekog razloga sve se okreće protiv tebe. Razumete? Taj preokret je velika tajna ljubavi Božije koju mi spoznajemo u crkvi. U crkvu dolazimo kao krivci, a izlazimo kao nevini. Zato što nas je neko očistio, neko nas je osveštao, jer na nas gleda kao na svoju decu, a ne na robove. To je važno. Dakle, izvadi najpre brvno iz oka svoga, pa ćeš onda vidjeti izvaditi trun iz oka brata svoga. Matej 7.5. To znači, pokaj se i postani ono što treba da budeš. Tada ćeš pogledati i progledati i pomoći drugome. Velika je stvar biti u stanju da pomogneš drugome.
a da bi drugome mogao da se obratiš i da te on čuje, potrebno je da sebe postaviš ispod njega. Šta to znači? To znači postati svestan svoga problema. Pokajnik je ubedljiv. Ako ti pokajnik kaže, vidi, ispravi to, odmah ćeš se baciti na posao i sa zadovoljstvom ćeš učiniti što ti je rekao. Ako ti pak gordeljivac kaže, vidi, ti si loš, a postat ćeš još gori, suprotstavit ćeš mu se. Zato i ne možeš da ispraviš druge. Sveti pak, kad hoće da nekoga isprave, čine to tako da čovjek bukvalno bude potresen onim što od njih čuje. Pričao sam vam kako sam svevremeno imao veoma dugačku kosu. Starac Pajsi je u nekom trenutku, kada smo se već dovoljno dugo poznavali, htio da mi kaže nešto u vezi sa tim. I šta je rekao? Vidi, ti si duhovan čovjek, a ja sam tada imao 20 godina. Da li ti je to baš neophodno? Njegove reči su me porazile i odmah sam otišao da se ošišam. Ali on mi to ne bi rekao da nije osjećao da je niži od mene. To jest, postavio je sebe ispod mene. Ko sam ja u poređenju sa tobom? Ponekad je govorio, ti ne znaš ništa i učinio si to što si učinio, ali ja sa znanjem koje imam, to jest, ako sveti koji ima opet živog Boga zbog svoje lenjosti čini 10 umjesto 100 čudesa, on je pred Bogom ispod onoga koga sve postiče na ubistvo, a on umjesto 10 ubistava počini 3. Pred Bogom je drugi viši. To je čudna logika. To je logika ljubavi Božije. Zato i ne možemo da sudimo drugome. Mi vidimo ubistvo, ali ne vidimo šta je bilo pre ubistva. Nije lako suditi. Mi ne treba da sudimo, jer osuđivanje je realno narcizam, ponižavanje drugoga, odsustvo pokajanja. Pokajnik će reći ono što je rekao starac Pajsije i postići će to što hoće. Ispravit će drugoga, jer je skrušen i smiren. A kad je čovjek smiren, on može da voli. Da voli drugoga pod njegovim uslovima, a ne pod svojim. Pod uslovima voljenog. Značenje reči voleti je iskrivljeno. Ja volim. Ali šta to znači da volim? Volim pod svojim uslovima ili pod tvojim, a ti si mi neprijatelj. Jer drugi je moj neprijatelj ako mi ne ugađa. Svi su mi neprijatelji. Tako mi razmišljamo. Zato nije istina. Ako se protive onome što hoćemo, onaj ko nam ne ugađa, kako da ga zavoliš? Bog ipak čini upravo to. I to je ono novo što čovjeku realno donosi spokojstvo. Ne dajte svetinje psima, niti bacajte bisera svojih pred svinje, da ih ne pogaze nogama svojim i okrenuši se ne rastrgnu vas. Evanđelje po Mateju 7.6. Kada čovjek to čini, to jest kada baca bisere pred... Kada čovjek to čini, to jest kada baca bisere pred svinje. Po mom mišljenju to je povezano s onim što je gore rečeno. Kad realno nemaš veze s drugim, ti više ne gledaš na to kakav je on. Ako je jedino što hoćeš da postigneš narcističko pokoravanje drugih, onda želiš da ostaviš uspeh, utisak na njih. Zato sve što je sveto i lepo bacaš pred njih, a oni ne shvatajući vrednost toga, jer kao prvo ti njih ne razumeš, a kao drugo oni uopšte nisu skloni da te zavole. Okreću se protiv tebe. Nije li tako? Ti ne razumeš drugoga i to je rezultat osuđivanja. I pošto nas je Hristos doveo do potpunog beznađa, kad su u pitanju naše sopstvene snage, onim što je do sada rekao, pogledajte kako u Duhu Svetome dolazi i uteha, a također i savjet o tome kako da steknemo ono što nemamo. Ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se, jer svaki ko ište prima.
I koji traži, nalazi. I koji kuca, otvorit će mu se. Matej 7:7-8. Hajde da razmotrimo ova obećanja Božja. Kad kaže ištite i daće vam se, to znači da možeš da zatražiš ono što ti nedostaje. I to će ti biti dato. Jednostavno. Možda se to ne dogodi odmah, jer ponekad hoćeš ono što ti nije na korist. Ili ti nije na korist onako kako bi ti hteo. U svakom slučaju, ovdje postoji obećanje. Bio je jedan takav slučaj sa svetim Siluanom Atonskim, o kome govori starac Sofroni. Sveti Siluan je nekoliko puta video Hrista. Jednom, moleći se uz ogroman bol u teškom periodu za ljudski rod, došao je dotle da je iznemogao, opustio ruke i već pomislio kako Bog više nikoga ne čuje i da će ljudi propasti. U tom trenutku ugledao je živog Hrista koji mu je rekao: da li si se ti raspeo za njih ili ja? Zanemeo je. Svetima se događaju takve stvari. Hristos mu je rekao sljedeće: i jedno jedino Gospodi pomiluj, koje kaže bilo ko od njih, bit će uslišeno. Kod svetoga se pojavila nedoumica. Što onda radimo toliko vremena kajući se, zašto je to potrebno? To je već život u izobilju, kako kaže Hristos. Da život imaju i da ga imaju u izobilju. Jovan 10:10. Život je, Gospodi pomiluj, mnogih ljudi. A izobilje je ono što čine sveti dobijajući velike darove, pa imaju i suviška. Sveti apostol Pavle veli: ako hoćeš da se ženiš, ženi se, nećeš sagrešiti. Ako za svoju ćerku smatraš da je bolje da se uda, udaje, ona neće sagrešiti. Umro ti je muž, udaj se opet, nećeš sagrešiti. Malo dalje kaže: samo pazite, ostalo je malo vremena, pred nama je nešto divno, zašto se ne bismo posvetili tome? Bolje vam je da budete kao ja. 1. Korinćanima 7:25-29. Na drugom mjestu kaže: zar ja također ne mogu da imam ženu? Zašto onda živim ovako? Radi života u izobilju. 1. Korinćanima 9:5. Šta je to monaštvo? Zašto monah čini sve to? Zar nema sposobnosti da radi nešto drugo? Naravno da nije tako i nijekom slučaju, nego je to taj život u izobilju, gdje plantiš dušom i juriš kao neko ko se od sreće izbezumio, bez zaustavljanja. Našao si nešto vrlo dragoceno, zrno bisera, pa ideš, kupuješ polje i počinješ da kopaš. I prodaješ sve što imaš i skidaš odeću sa sebe da bi ušao u vodu i pronašao ono što leži na dnu. Ako na sebi imaš mnogo odeće, to će biti teško. Nije lako. Ne postoji takva prozba Bogu koja ne bi bila ispunjena na ovaj ili onaj način, jer u trenutku kada nešto moliš, Bog te na tajanstven način uvijek pita: a zašto hoćeš to što hoćeš? I u zavisnosti od toga kako odgovoriš na ovo pitanje, dobit ćeš to što tražiš u odgovarajućem obliku. Za sve što hoćemo, Bog traži cilj, veli sveti Maksim ispovednik. Kakav je to cilj? Ako je cilj bogougodan, odmah ćeš to dobiti. Upravo onako kao da je diktirano nuždom, to jest ako za nečim imaš apsolutnu potrebu, ne treba to da tražiš mnogo puta. Ponekad i pre no što uspješ da zatražiš, to već stigne. Moliš se, a ono se već dogodilo. Ukoliko moliš sa bogougodnim ciljem, to jest ako je reč o moljenju za ljubav prema drugome, za istinu, za vrlinu, za tu svetlost Hristovu, odmah ćeš to dobiti. A ako tvoje moljenje nije za takve stvari, no ipak si uporan i neprestano to želiš, opet ćeš nešto dobiti. Samo što ti se ono što dobiješ možda neće toliko dopasti. Imam jednog prijatelja koji je svojevremeno poželio da se po svaku cenu oženi. U to vrijeme služio je vojni rok i govorio Bogu:
Ako mi odmah dok sam u vojsci ne nađeš ženu kakvu želim, znaj da ćeš me čim oslužim vojni rok gledati, ali me nećeš prepoznati. Tako se s Bogom ne razgovara, ali Bog mu je dao ženu, pojavila se pre no što je oslužio vojni rok. Koliko se s njom namučio, koliko je stradanja pretrpeo, to znaju samo Bog i on sam. Sećam se da sam mu tada govorio, eh, brate mili, Boga ne možeš za gušu da uhvatiš. Šta ti znači uradit ću to i to? Da li ti Bogu činiš uslugu ili on tebi čini dobro? Naravno, kada se sve završilo, on je dobio i dobri dar, jer je kad su se razveli upoznao je ženu jednu veoma dobru ženu, pravog anđela. Rekao sam mu, evo, gledaj, da si sačekao da ti Bog pošalje odgovarajuću ženu, ne bi se toliko godina mučio s drugom. Šta ti je to trebalo? Samo nemoj da kažeš da je to bilo zato da bi stekao iskustvo. Tako danas govori omladina. Hoće da steknu iskustvo. 20-godišnjaci, moji studenti. Jedan od njih mi je prišao i kaže, kod devojke s kojom živim, pod istim krovom, pojavila se sklonost ka depresiji. Rekao sam mu, otkud znaš? Šta ste ti, specijalista? Ne, ali vidim da smera neku glupost. Zašto si došao? Šta mogu da učinim za tebe? Hoću da mi kažete, mogu li da je ostavim? Upitao sam ga. A mogu li da znam koja ti je ona po redu? Šesta. Šestu dakle ostavljaš ovako, a sedma će, čak i ako ne ostaviš, otići sam. Shvatate, mladi kažu da steknem iskustvo. Kakvo iskustvo? Ovdje nije reč o iskustvu, nego o džungli, o međusobnom nanošenju rana, o narcizmu. Jedno drugoga muči i kao rezultat dolaze do krajnje osjećajnosti. No oni ovo nazivaju slobodom i sticanjem iskustva. Kakvog iskustva? Iskustva vakuma. Pogruziti se u vakum da bismo imali iskustvo vakuma. Ako se ne izvučemo odatle, da se Bog ne stara o mom životu. Eto čemu je stvar, shvatate? Sve je ovo povezano sa pojavom karakterističnom za našu epohu, sa narcizmom, kako sam rekao na početku. Tokom posljednjih 10, 20, 30 godina, narcizam se pretvorio u našu drugu prirodu, to jest upravo u taj lifestyle, kako se danas kaže. Omladina odrasta u sve to, oni o sebi imaju predstavu koja nema nikakve veze sa realnošću. I užasno se muče kada stupaju u odnos. Muče se, ali ne shvataju u čemu je problem. Ne mogu da nađu uzrok. Stradaju, pokušavaju da učine nešto ispravno i pri tome prave greške. Danas je omladina, kako je ja vidim, a godinama provodim vrijeme sa studentima od jutra do mraka, stalno ih slušam u svim mogućim situacijama, pre svega istraumirana na planu ličnih odnosa. U njihovom glasu čuje se bol, ogromni duševni bol. Tako da bih ponekad hteo da im kažem, o, dete moje, poštedi me, dosta je. Tu nešto treba učiniti, njima je potrebna pomoć, jer kod njih deluje taj mehanizam koji sam opisao, narcizam, osuđivanje, odbacivanje. Odbacivanje, osuđivanje, narcizam. Neprestano i neprestano nove veze. Onda čovjek dospeva u takvo stanje da više ne zna, jer je mlad i neiskusan, kuda bi dalje. Oni se suočavaju sa problemom. Teško im da iskorače u život, pa je on zato praćen drugim pojavama koje su također neprijatne. Najlakše od njih je depresija. Ali postoji druge, teže. Čovjek se duhovno umrtvljuje. Zato i kažem da je evanđelje otkrivenje, ali ako se na njega gleda kao na priručnik za psihologiju i dodaću kao na priručnik za antropologiju, onda ono sadrži sve najbolje. Čak i ako čovjek nije poverao u evanđelje, ići tim putem je najbolje, najzdravije što možeš da učiniš. Dovoljno je da znaš o čemu pričaš,
jer danas se evanđelje često iskrivljuje. Ako pođeš evanđelskim putem, a to je najzdraviji i najplodotvorniji put, vidjet ćeš plod i u tvojim odnosima sa voljenom osobom. Vidjet ćeš drugoga kako cveta i postaje onakav kakav zaista jeste. I on će sa svoje strane dozvoliti tebi da učiniš isto, kako bi mu ti dao svoje ja, a on tebi svoje. Kako bi mu ti oslobodio mesto u svojoj duši, a on tebi u svojoj. Ako to ne učinimo, provest ćemo život mučeći se i drugi će nam se uvek svetiti, baš kao i mi njima.